Ćao svima i dobrodošli u novi vlog. U ovom vlogu bit će onako malo zbrda zdola, bit će malo haotično s obzirom da putujem za Srbiju u subotu i onda verovatno ću biti u spremanju kuće, u pakovanju, sa mušterijama na poslu, znači bit će ludnica. Šta uspem da vam snimim, snimila sam, ali za početak hoću da vas obradujem jednim, da kažem, malim holom. Pa hajde da počnemo. Bila sam u Zari, u H&M-u i u Douglasu, tako da hajde da vam pokažem šta sam sve to kupila. Ajde za početak ovako. U Zari sam uzela ovaj kompletić. Ja ovo zovem kao kućni komplet, mada ću verovatno da idem s njim, ne znam gde, do prodavnice ili do nekog brzinskog udobnog šopinga. Butter yellow, majčica. I takođe donji deo, to je kao neki komplet. Ajde da vidimo. Da, evo, kao trenerkica neka. Jako je udoban materijal. I nogavica onako malo kao šira, tako da lepo stoji. Lepo stoji svakako. To je to. To je prvo što sam uzela. I uzela sam ove narukvice u Zari. Predobre su mi i jako su moderne sad, tako da verujem da ću ih celo leto nositi. Dobro, sledeće šta imamo jeste H&M. H&M, uzela sam ovu košulju koju sam videla na lutki, tako mi je dobro izgledala, a iskreno slaba sam sa belim košuljama. Imam belu košulju samo lanenu, a ovo je baš onako malo elegantna. Ima ovaj lep rukav, malo širu ovu, kako da kažem, kragna isto jako lepa. Imamo jedne lanene pantalone, lanene bermudice takođe iz H&M-a. I ja sam zamislila to na ovu belu košulju, mada više sam stvari zamislila u glavi, pa ću vam pokazati kako sam zamislila da to izgleda, ali jako je dobar materijal i deluje mi da su jako udobno. Elem, ja ovo ništa nisam probala, samo sam kupila ovako, što se kaže, odokativno, tako da nadam se da sam ubola brojeve. I imamo još jednu majčicu iz H&M-a, to su ove njihove, da kažem, od ovog materijala, jako je lep i udoban materijal. Dobro, to je to. I iz Douglasa kupila sam četkice za šminkanje, jer sam skontala da imam baš dosta starih četkica i onda sam želela malo da pogotovo za puder, tako da uzela sam ovaj njihov kao best seller za tečni puder i za tečne i kremaste proizvode. Tako da, evo, to je ova četkica i takođe sam uzela za korektor, za concealer, isto njihov ovaj bestseller četkicu. Da probam malo s tim. Doduše, ja uvek to stavljam sa onim kao blenderom, ali ajde da probam malo s četkicom, mislim da će mi biti to ok. A možda mogu čak i neku kremastu senku da izblendam. Tako da, evo, to je to od hola. Vidimo se dalje tokom dana ili ne znam, tokom ovih dana. Upravo me nazvao Stojke i rekao mi da će sutra kod nas u goste doći Stefan Milenković, jer će oni kao testirati neke žice, isprobavati neke žice za njegovu violinu. Tako da baš sam uzbuđena, ne mogu da verujem, doći će mi ljudi, Stefan Milenković će doći u moj stan. Ja sam šokirana. Za vas koji možda ne znate ko je Stefan Milenković je naš najpoznatiji srpski proslavljeni violinista. Ja se sećam kad sam bila mala, njega su zvali kao čudo od deteta. On je mnogima bio uzor i svi su želeli da budu kao on. Dobri ljudi, dobar vam dan. Stojke je sa mnom takođe u teretani, ja ga čekam samo da se presvuče i onda idemo gore da zajedno uradimo trening. I baš sam onako, što se kaže, nabrijana da ovu nedelju završim svoj trening i svoje obaveze koje sam dobila od svog trenera, jer sledeće nedelje, to jest u subotu, krećem za Beograd.
tako da ne znam koliko ću stići sledeće nedelje da treniram. Takođe bi voljela sve to da ispunim. Do petka bukvalno ja moram sve svoje obaveze da završim što se tiče treninga i naravno pakovanja i svega, jer u subotu krećem. Tako da danas idemo jako, jer ovaj biceps neće se sam napraviti, ne. Da li vidite moj biceps? Da, samo još ovaj triceps da rešimo. I to je to. Ajde, snimat ću vam se posle kako malo treniram. I da, nisam promenila styling za teretanu, još uvek. I ne znam kada ću ga promeniti. Ne znam da li je okej da žena čeka muža već 10 minuta. Znači, ja sam se presvukla i čekam svog muža, lepotana. Evo ga. 10 minuta te čekam. Šta imaš da kažeš u svoju odbranu? Dođi i kaži dobar dan. Što me čekaš? Zašto se ne zagreješ? Ništa. Ajde na traku, 5 do 10 minuta. Mogu da si to vreme da se zagreješ lepo. Okej, odmah došao i krenuo me s manom. Pa 6, to ti kažem, to ti je početak. I posle povećavaš uspon. Malo je to. Evo sad da trčimo ovako, po konju. Tako je. Ljudi, ja se još uvek nisam spakovala. Danas je petak, 6:30 popodne. Ja sutra ujutru u 9 krećem, tako da hajde da se spakujemo pa da vidimo kako će to da ide, a u 7 mi dolazi Buba na laser. Valjda ću stići za pola sata nešto da uradim. Pogledajte ovaj haos. Ovo su mi sve kese koje posebno moram da odnesem. Ovde imamo kofer koji je manje više spakovan. Imamo tu znači da stavimo još donji veš, a kozmetiku ćemo i šminku u neku drugu torbu, ali da, možda bismo mogli sad da spakujemo kozmetiku i šminku. Hajde! Sada je tačno 11 sati. Ja krećem na put, unela sam sve stvari, ispakovala sam sve što mi je potrebno. Nadam se da ništa nisam zaboravila. I nije mi neko vreme za put, baš je kiša i onako hladno, 10,5 stepeni, ali dobro, vidjet ćemo uz Božju pomoć. Nadam se da ću stići kako treba i na vreme. Javljam se sledeći put kad stanem negde da malo napunim auto, pošto mi je auto na struju i vidjet ćemo koliko će da izdrži. Sada imam 99%, znači auto je totalno pun. Kaže da mogu da pređem 373 km, pa hajde da idem dokle ću da stignem. Čujemo se posle. First stop. Prešla sam mađarsku granicu, kupila sam vinjetu i sad sam stala u McDonald's. Idem na pauzu za toalet i možda da kupim nešto samo da popijem.
U mađarskom Meku, ako želite da idete u toalet, morate da platite, ne možete, znači, bez obzira ako ste nešto kupili kod njih ili ne, znači morate da platite, a jedino ne morate da platite ako instalirate aplikaciju. Ali ako vi već imate Mac aplikaciju iz vaše zemlje, konkretno ja imam iz Austrije, morate da promenite region, da ste u Mađarskoj, da biste mogli da idete besplatno u toalet. Eto, jedan update. Drugi stop, drugi izveštaj, stali smo da punimo auto i sad ćemo da vidimo koliko će njemu trebati otprilike da se napuni. Stala sam sa nekih 30%, prošla sam Budimpešt, odvojila sam se tamo za Seged, imam sigurno još jedno 150 km do granice. Sad ću samo da vidim otprilike gde sam, sad sam već na 50%, znači otišla sam samo do toaleta, sad sam već na 50%. Otprilike mogu da ga punim do nekih 80% verovatno i da nastavim put. Vidjet ćemo koliko ću ga zapravo puniti i mislim da ću sa jednim punjenjem stići do kuće. Pojela sam salaticu, išla sam još jednom u toalet i idemo do automobila da vidimo koliko se napunio. 94%, mislim da je to sasvim ok. Nadam se da ću stići sa samo jednim punjenjem do kuće. Izveštavam vas do kraja videa. Društvo, ja sam prešla granicu, sad je 5 sati. Išla sam na Bačke Vinograde zato što sam videla na aplikaciji da nije bilo gužve. Na Horgošu se čekalo pola sata, na Vinogradima 7 minuta i ja rekao nema veze, ajde ići ću ja na Vinograde. Ja otišla i čekala bukvalno minut i po, jedan auto bio je samo ispred mene i to je to. Sad idem na OMV da se još malo dopunim. Mislim, u suštini imam ja baterije, ali ajde za svaki slučaj još jednom da se dopunim i tamo da stanem u toalet i to je to. Evo, samo da se parkiram, još jedna znači stanica za toalet i nadam se da stižem kući što pre da gledam Euroviziju. Toliko sam umorna, evo imam još 57 km do kuće i to je to, jedva čekam da stignem, da se raspakujem i da legnem, da gledam Euroviziju i da vam editujem ovaj vlog i ja mislim da će to biti to što se tiče ovog vloga. Ja ne znam uopšte da li sam ja vama spomenula zašto ja uopšte dolazim za Srbiju, pa ako nisam, hajde da vam kažem. Prvi razlog jeste taj što imam 20 godina mature u petak. Drugi razlog jeste što imamo jednu svadbu u subotu i veoma se radujem da odemo na tu svadbu. I treći razlog je što imamo još jednu svadbu, tako da mi imamo 2 svadbice i 20 godina mature i bukvalno ne mogu da dočekam. Znači stvarno su lepi onako povodi i baš se radujem. Sad mi dolazi ova naplatna rampica, dobro, da se ja pripremim. I tako da mislim da će biti ok i definitivno ću se potruditi da vam snimam atmosferu sa tih stvari. Sve se plašim kao da nije policija. Dobro, možda ovo stvarno ne bi trebala da radim, ali ok, dobro. I to je to, snimit ću vam se još jednom kad stignem, ja mislim. I to bi bilo to. Zašto ovi ljudi se ne pomeraju, ne znam. Ajde. Može, super, prošla. Ljudi moji, konačno sam stigla kući. U 11 sati sam krenula, sada je 7 sati, znači koliko je to? 8 sati mi je trebalo, 2 punjenja i ukupno
3 stajanja. Tako da, eto, mislim da sam dobro prošla, dobar mi je skor sa ovim električnim autom. To je to, radujem se što ste bili sa mnom u putu, što ste mi malo pravili društvo. Ja sada idem da se raspakujem i vidimo se u sljedećem vlogu koji će definitivno biti zanimljiviji, jer će biti malo i folklora, bit će 20 godina mature i bit će 2 svadbice, bit će spremanja, tako da radujem se i vidimo se u sljedećem vlogu. Ljubim vas puno. Ćao. Jo, komarci, jer moguće da su već počeli komarci? Jo, katastrofa.